Malo pre smo pokazali kako ova dva sistema izgledaju pod vodom bez hrane, a sada ćemo ubaciti i hranu i da zapravo vidite kako to izgleda kada ceo taj sistem zabacimo i padne na dno. U sistemu na bend ponovo stavljamo soft pop-up peletu Gica Mix sa aromom bake. A na sistemu na trn smo već postavili mini pop-up bujilicu ili dumbbells sa aromom jagode. Kao hranu koristimo nove Gica Mix premium feeder pelete promera 1,5 mm. I ovdje imamo kombinaciju dve veličine mikropeleta od 1,5 mm i 2, što može biti u nekim slučajima vrlo efikasno. I namestili smo i sada vidimo kako to izgleda pod vodom. Ubacujemo prvi sistem. Još jedan savjet, ako želimo da dodatno povećamo atrakciju, možemo neposredno pred zabačaj, kada je sistem već namešten, koristiti ove atraktore u vidu spreja koji su u fluo bojama. Ovdje imamo jagodu koja je fluo crvene boje. Znači, samo naprskamo, oni se jako lako rastvaraju, lako se suše i rastvaraju se brzo sa vodom, a doprinose još boljoj atrakciji samog sistema. Pratite nas na našem YouTube kanalu Trbuh Srbija. Pozdrav!